cviće, iako sam mali, ja sam ljudsko biće. Imam pravo da živim, imam pravo da dišem, prirodi da se divim, učim, crtati, pišem. Srce, dušu imam, hrabrost i mišiće, tražim, dajem, primam, ja sam ljudsko biće. Svako dijete ima pravo da mu nebo bude plavo, da mu sunce sija vječno, da je sretno, da je sretno. Djeca imaju pravo da budu vedra i zdrava i da rastu i mirišu kao cveća, kao trava. Zemlja koja poštuje ova prava, bit će više zdrava i bit će više zdrava. Bravo, bravo.